Važi. Evo nas nazad. Sa nama već prvi gost, imamo ih više ovog jutra. Prvi gost je Nikola Nikolić, Johnny, kako drugačije. Nikola, dobro jutro i dobrodošao. Pola čovjek, pola gitara. Tako je. Dobro jutro, dobro mi došao. Izvoli. Može. Kako si? Odlično. To je dobro. Kako je to gitara, brate? Šta je to? To je gitara prava. Da, a šta je ozbiljno? Nemo prvo jeste, ona... ovaj, to je prvo, jedan... Kako si? A prvo, kako si? Dobar, da. I gitara i ja smo dobri. Ovation iz Londona je stigao već pre nekih 10 godina. To je ovaj gitara koja je nazvana po Kurtu Cobainu, Cobainova linija. Izimao sam prilike da dođem do nje i tako. Mislim, nije rađena za njega, nego po njegovom imenu. Da ne bude za. Daj malo vidimo još to. Da, ono. Bolje da ja ne diram. Nemo da ja diram. Neka, slobodno. Nemo majke. Pipni. Pipni. Dobro. Majke mi moje. Valja. Pošto je ova gitara? Pa, šta znam, za mene je neprocenjiva, ali ja sam je platio negde oko 2000. Kako? Za mene je neprocenjiva, inače oko 2-3 hiljade. Ovaj, a šta je, koje drvo ovo, ono, ne, izgleda odlično, nemo da majke poje, bježi, ja ću nešto, ono, na hran, kerove ništa ne dira. Izvolite, momak. Hvala tebi. E, ovaj, otkud ti u muzici, otkud gitara? Kad se čovjek rodi, kad skonto, ja, gitara? Pa, gitaru sam skonto tek možda sa 15 godina, kad su počele devojčice da budu interesantne, a pre toga je bila prvo harmonika, pa klavijature, odnosno klavir. A jesi iz muzičke porodice? Jesam, da. Otac, genetika je čuda, tako je. Tako je. Od malena, odmaj, muzičari su jurili kroz kuću i to je to. Tako da moraš da dohvatiš nešto da sviraš. Od 6. godine muzička škola i onda uvedeš to u neke normalne tokove i da možeš da odrasteš. S harmonikom, jel? Tako je. Pa bila je prvo klasična harmonika. Ono, klinci su u to vreme prvo se počinjalo sa harmonikom. Jer to obično u muzičkim školama, u tim manjim sredinama kao što je Užice, je obično bila harmonika, klavir i eventualno možda neki duvački instrument. To je bilo sve. Što je eventualno? Zar nije Užice? Ima truba? Ali dobro, ja sam išao davno u tu školu. Aha, dobro. Ima godina. Dosta zbog toga. Znači, daj nam jednu nam, aj molim te, počasti nas. Jel jednu? Pa do... Hoću li moju ili tuđu? A? Hoću li moju ili tuđu? Pa kako god ti je to, kako ti kad trzalice. Jesi ikad bio bez trzalice? Nikad. Nikad više. Koliko imaš trzalice uvijek kod sebe? Pa bar tri. Bar tri? Da. Dobro jutro, Nikola. Dve su kod mene, a još imam tamo par. Ajmo. Ovaj, za Zoru, za Zornjak. Pa za Zornjak, kako drugače? Sreo sam je prvi put u Stopoteci. Gore u Ljubljani, dotrajao je buf festival. Bacila je ruke oko moga vrata. I znaš šta je rekla? Što? I rekla, Johnny, za mi smo dobar par i zato mala kreni. Hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo primata bal. Žeta bi bilo da propane stvari kad kažeš da smo tako dobar par. Što mi to, nemoj mi ovo stalno strofa, refren, nema veze. Dobro, i 15 godina gitara, to ono raja, malo jest, ovo crce, jel, drugo bija, ti reče sebi. To je to, može. I tako je postalo, jel? Tako je krenula gitara da bude interesantna, a ovaj, tad se u to vrijeme slušao najviše taj rock and roll i te balade i... Tako da, šta znam, moralo je da krene sa gitarom. S harmonikom se nisi mogao pojaviti na žurci. Nikad. Ja. Bio si donji. Koliko je teško naučiti svirati gitaru? Sad? Pa, znaš kako, za mene nije bilo teško zato što sam imao jako dobru potporu muzičku. I, ovaj, a i Burazer, stariji moj, je svirao gitaru Miloš. Tako da sam ja to od njega čapio i odmah tu gitaru. On je otišao u vojsku, rekao daj to meni, mamo, dok se ti vratiš, da ja to čuvam. I ja sam to sačuvao dobro. Dobro se čuvao. Da. I onda sam morao da ga prestignem. Čim dođe na osustvo, rekao da vidiš šta da je bata naučio. To je to. Bravo. Eto. I sad, jesi oženjen? Sad ne. Sad ne. Aha, sad ne. A djece? Djece jedno. Jedno, dobro. Jest. I je li to nasljednik? Naravno. Je li? Šta djede, koliko ti je, šta je sin čera? Cura 18 godina. 18? Pa kad si krenuo? Era? Pa ja sam mator. Sve na vrijeme? Ja sam mator. Je li, nemo, ali pa se očuo, pa dobro ga gitara. Hoću da kažem koliko imam. Starije sam od gitare, dosta. Ako je gitara 10 godina, dodaj ba još 30-ak i više. Ne možda. Pa da. Koliko je ona, šta čera, šta je ona svira? Čera klavir i ovaj, hoće da upiše jazz akademiju. Tako da ovaj, čekamo... Izvini, koju akademiju? Jazz. Jazz akademiju. Tako je. Bravo, to je dobro. Jazz akademiju, ovaj, osek ovaj, pevanja.
Škreban je klavir, tako da to je to. Interesuje muzika i ona će da krene vrlo verovatno mojim stopama i da snima muziku. I samo što je već sada mnogo talentovanije od mene i tako da ću ona morati ja da idem za njom da trčim. Dobro, to je lijepo ono da. Kad vidiš da je neko. Znači i sve muzička porodica, geni su čudo. Tako je, tako je. Bravo, daj nam nešto. To su Nikolići geni. Normalno, ajmo Nikolić, Nikola Nikolić. Evo jedna moja. Ajmo, normalno. Tvoj glas me mami, ispod celom telu govorim sad. Iz ugla sobe dozivaš me nežno sebi na dlan. Nazirem ti lice, oči boje punog meseca. Znam da plakala si svu noć mila, bez prestanka. Mislila si da ću otići ja, da će greška tvoja srušit naš san. Ali ne brini, bit ću ja tu sa istom strašu što je godinama trajala. Znaj, primi ruke oko moga vrata, zagrli me. U snama svoj moje telo diraj, neka ožive Uspomene. To je moj prvi singl, Uspomene. Dobro, koliko se žena povalio na tu pjesmu? Pa ne znam da li je sad za javnost, dobro, ali zbog nje su napravljene. Ali dobro, ovo, i negdje, da li je za dosadašnja kruna tvoje karijere saradnja sa Adolfom Dadotopićem, bratom mojim? Adolf jedini, tako je. Jedini, brat, jedini divanč. On je toliko jedno divno stvorio. Jeste. I porodica njegova, sad u slučaju se upoznan, ono, i on je onako, jedan sam u Mostaru, tad smo se prvi put upoznali, bili na njegovom nastupu i negdje ujutru u 7, kraj Starog Mosta, lagano priča, ovo ono, predivan čovjek, lik, ono, sad kakav je kao kolega, kao partner, sve to što misliš, veruj da je tako. Znači, i takav je kao... Sve. Mislim, znaš da imaju ono ljudi, kao kod nas, ima sjajan glumac, ali loš čovjek. Ne. I lobrnut, i lobo, nešto ono, ali kod imaš... njega je sve idealno. Ja, na primjer, kada sam ga upoznao pre nekih 5-6 godina, bio sam gost na njegovom koncertu. A slušao sam njegovu muziku i još kao klinac sa 17-18 godina, on mi je bio inspiracija kakav pevač treba da postanem. Ja. I šta u stvari hoću od muzike, to je bilo to. Uvijek mi je bila želja, znači kao klincu, jesam, ispunio sam svoju želju da snimim jednog dana. Čekao sam dugo, ali vidiš, snovi se ostvaruju. Znači, snovi se ostvaruju, treba onaj, treba imati vjeru. To je lijepo, ono, ja nisam odustao i to je to. Sve one koji nas gledaju, klince i koji su isto s gitarom u ruci i imaju da ništa nije onaj nemoguće. Ne, sve je moguće, ja verujem. Ja, pogotovo iz tih razloga, na primjer, što jednostavno ako kažeš sebi možeš to, ne možeš da kažeš sebi je mogu to i sad isto sutra. Ne može da bude sutra. Naravno. Mora da prođe period da sazriš, da to dođe na taj nivo i to sve sigurno. Ja sigurno da sam se pojavio kod njega sa 20 godina i rekao ajde Mariš, štura. Ali pošto sam ja sazrao kao muzičar i to sve i onda kada je on čuo mene kako ja pevam i to sve, onda je rekao okej, Johnny, može. Tako, a verujem da ja nisam bio na tom nekom dobrom nivou što se tiče kvaliteta mog izvođenja. Naravno, da to ne bi sigurno bilo, ne bi došlo do toga. Prvo mi je uradio tu pesmu, ova pesma je Živi sa njim, to je njegova pesma, znači tekst i muziku je radio on. Aleksandar Sedlar, naš poznati kompozitor i aranžer, dirigent, šta već sve ne, je radio aranžman. Tako da napravili smo jednu dobru pesmu, snimili smo i spot. Pesma je snimljena prošle godine, čekala je zbog ovog ludila godinu dana. Tako da smo tek pre nekih 10-15 dana smo završili video. Bili smo kod Ada u Dalmaciji, onda smo snimili na vodopadima Kravice. Smo bili onda Mostar, Užice, vodopad Gostilje, vrh Čigote. Pa koliko ste dugo snimali spot? 10 dana. 10 dana, 1700 km smo prešli za spot. Dobro, ja sam ludak i mora da tako da bude fantastično. Dobro sve, dobro i lijepo je. Ono, sad, uglavnom je onaj plažni bar i 15 mačića i to i kao... I spot. Kada je gotov za 2 sata. I to je to. Da. Pošto smo sve ovako lijepo najavili, daj da čujemo pjesmu. Čiji je autor Rado Topić, a duet Dade i Nikole. Ajmo, dobro jutro, uživajte premijerno na redu. Thank you.
trenutak samo poželim da te osjetim. I borim se sad opet si tu, ne mogu da ti oprostim. Ti na čijem licu nisam nikada video suze trage. Sa tobom sam htio da delim sreću i dobro i zlo. I bojim se jer sećanja bole, dal da verujem ti ponovo. Ti na čijem licu nisam nikada video suze. Idi ne zovi me, okrutno je znam, razumi me. Pa trebalo da oprostim, idi sa njim. Sa tobom sam hteo da delim i sreću, i dobro i zlo. Bojim se jer sećanja bole, dal da verujem ti ponovo. Ti na čijem licu nisam nikada video suze. Idi ne zovi me, okrutno je znam, razumi me. A već smo, ja uzim. Ja izbaci ovaj mir, ne veze. A ne zna se ko kad pjeva ovaj, kad si ti, kad je Dado? Do... Liče nam glasovi. A bukvalno, znači, nego provalim po ekavici, ono, da, kad je da, ko. Da. To je jedini način, bo, znači, šta to on je, kaže? To je znači ovaj, pohvala. Kad ti prvi put, pa ne, naravno, jeste, da je, komplimentiram. Kažu, ja sam Dado iz mlađih dana, a on je Dado i sadašnji. Dobro, i ti iz Čupo koji je. Pa je bio, jesam bio stvarno. Jesi? Pa da, kosa, druga baš. Je bila kosara, hippie club. Jeste. Dobro, i kako su vam planovi sad? Pa ništa, evo, judit ćemo koncerte preko leta.
Dobro, da imate neke... nekih varijanti već? Ima, ima. Bravo, ima, bravo, bravo. Ima, bit će znači, ovaj... zajedno u kontakte nastupati? Jeste, bit ćemo, ovaj... bit ćemo ovaj par koncerta preko leta, dok se to malo zahukta, ali ovo, sve ovo vidiš i kasnije da, sve da, je ludilo. Ali ćemo sigurno raditi par koncerta. Evo, ja bih htio da kažem samo što se tiče samog videa. Mlada dama prelepa je Ana Donevski, naša mlada dama iz Užica. Onda moj borazare na drugoj gitari, Miloš. Miroslav za bubnjem. Mi smo radili svi zajedno. Čerku nisi, kako se čera zove? Čera Anastasija. Anastasija, jest, nisi jest. Nije ona sad? Nije, nije. Dobro. Ovo je sad za malo starije. Ovo, starija, ovo je za malo starije. Produkcija videa je moja produkcija, odnosno mog drugara Miroslava Stanića i mene, mog burazera Šomija, to je Sova Mix Studio. Tako da Sova mi... Mix? Jeste, Sova, Sova. Mix. Bila, njegova je bila Mix Studio, a moja bila Sova. Bravo. I onda smo spojili u Sova Mix Studio, tako da smo mi to zajedno napravili. Kad sam snimao ovaj, njega, ja sam vozio dron, kad je on u kadru na 1450 ovaj, metara na Čigoti, ja vozim dron. Onda ja, onda on uzme on dron, ja na steni. Onda to je bilo to. Jeste, tako da smo... Ko vas je oblačio? O, Niđa. Ti sa, ovo, sve ste sve, vi to... Sve, sve. Trebali ste zvati Katarinu, ono, Andrejić.